Ништа, зебај Вики. А љубави? А љубави причали смо јуче. А што тоа тачно љубави? Па љубави не гристине. Кога сте питали оно болан љубави, на што си ми причала за унутра, што сте питали? Ај, Макс, Мирице, ти не знаш, немаш појма о чему смо причали љубави уште. Neću te napominjem učest. Dobro, ne možemo kaži konkretno, ne razumijem. Pa neću ja ti kažem konkretno. Dobro, ne. Jesu te pitali za reality kad si ulazila? Šta su te pitali sve? Pa gdje znam što su me pitali? Pa dobro, gdje znam što su te pitali. Dobro. To što ti se svađa... Ma ne, volan, pitam te, ljubavi, ko se svađa? Kad ste pitali ko ti se sviđa, Milice, preporučevali? Kad ste preporučevali? Ništa nisam rekla. Niko mi se ne sviđa. Viš da znaš? Pa dobro, pitao si me kad si mi rekao ko ti se sviđa, sam rekla... Kad si mi pitao konkretno šta sam rekla, sam ti rekla. Ja mislim da ćemo za usrem od ove krompira. Jebi ga. I hleba nemo. Možeš li, ako ne možeš, da se zamijenimo? Mogu. A nemoj ti meni, mogu. Nego dođi i poljubi me. Ne, nesposobna sam, ne mogu. Dobro, ljubavi, ti si sposobna, što bi ti rekla, i te kako. I te kako. I ovdje se to često koristi. I te, možemo da nebo će neće, ja ću će trebiti probiti. Sanja, bre. A, nije mi problem da ti upletem, ali ja sad stvarno moram da idem da vidim da li radiš pored da bi ispružila da bi imali nešto da jedemo. Mogu ja posle, uopšte, sveži kosu pa ću joj posle ti ispletiti. Da li si, da li meni ti... U 12 će vjerovatno da se bira vođe. Ili ćemo ga mi birati ili će ova mala postavljati? Mislim da je ona već iza. Samo neka mi puste špore da radi do dva i to je to. A zašto do dva, srećo moja? Pa neka puste do dva. Dosta nam je do jedan, ljubavi. I do jedan, dok god hoće samo da ispružim krompir. Kad vidi da sam ispružila krompir, neka ugasi istog trenutka. No problem. Da. Ljubavi? Da. Si me grlio ti sinoć, Ljubavi? Da. Ali nisi zaspao u zagrljaju? Jesam, držala sam te za ruku. Sadim se, bebica moja mama. Ti si meni najjača kad se probudiš, Ljubavi. Što? Jesi ti moja bavlja? Šta god da te pitam? Bebi? Molim, Ljubavi. Ne dostaješ mi, Ljubavi? I ti i meni, ali moraš da se strpiš. Čekaj minut. Nikad u životu brže nisam možda ovako. Ja se čini mi se kod frizera, nikad brže nisam možda išao. Ja otišao tamo i... Gdje si ja ti sad frizera, čak? Pa tako, zato što si spavala kod mene tada. Svišaš ti? Ja kod frizera, ja da, još išaj me, brate, što prije. A čekam, a molim Boga da krene da se išao. I da završi da se vratim u krevet, punem ti se. Ljubav moja. Majke i moje. Samo da dođem da se zagrlim. Dinče. Kako će se promijeniti 300%? Što ti je, vrat? 300%. Što je? Kako će se promijeniti? Ma ništa, sinoć. 80% kuće jelo, ja nisam. Bogati. Tri sam se pitao. Ja nisam ni ja jeo, brate. Vidiš? Tri pite se pojave ja već... A koje tri pite?
A koje pite? Koje prave pite? Baš velike pite? Baš plate pite, bro. Jedna za Materu, Sandro i ove, druga za Mikija i ove, i treća za njih.